prijatelj emisije Galenika AD Beograd. Dobrodošli, gledate Bolje sprečiti na zdravlje televiziji. Moje ime je Ana Mandić. Kada govorimo o zdravlju, temelj za život, odakle sve počinje, i to ponekada zaboravimo, a svakako najvažnije je upravo zdrava porodica. Dan zdrave porodice, događaj Restart projekta, će po četvrti put da okupi govornike i stručnjake iz oblasti pedagogije, psihologije, ličnog rasta i razvoja, holističkog zdravlja i neurolingvističkog programiranja. O tome i govorimo u današnjoj emisiji. Sa mnom je Maja Anatelj Matić, osnivač Restart projekta. Dobrodošli. Dobar dan i hvala što ste nas pozvali. Hvala vama što ste došli da govorimo. E, se slažete sa ovim što sam rekla u uvodu, da je apsolutno porodica ta odakle sve kreće? Jeste. I kada bismo pitali svakog čoveka na bilo kojoj tački planete šta mu je najvažnije u životu, odgovor koji bismo čuli je zdravlje i porodica. Ali istina i realnost je ta da koliko god nam je to najvažnije u životu, mi se zapravo mnogo ne fokusiramo i ne bavimo ni zdravljem ni porodicom. Zato je ta tema izuzetno važna, baš tako kao što ste najavili. Apsolutno, veoma važna tema, i što vi kažete, nažalost, danas je u tempu i stilu života negde i često nam se mnogo toga i podrazumeva. Onda tako zaboravimo koliko je važno da sačuvamo naše temelje, a s druge strane i da ono što upravo u detinjstvu usvojimo, su to neki možda modaliteti kasnije za život. Jeste, jeste. I negde to sad čini mi se i sada, ali i ranije uvijek je bila ta glavna tema, kako često čujemo, jaz između generacija. Nisu u potpunosti ni naši roditelji mogli nas da razumeju, ni mi sada kao roditelji našu decu, i zapravo sva događanja ove vrste su značajne i mi se sve vreme obraćamo roditeljima zato što želimo da pružimo dodatne informacije, korisne savete i da mogu da razumeju svoju decu u potpunosti, jer nije lako. Zapravo savremeno doba nudi mnoge promene, brze su informacije i stvarno je veliki izazov ispred pratiti to i vaspitati i usmeriti decu na pravi put. I zato smo tu zapravo da pomognemo i da podržimo roditelje. Upravo to. Upravo kao što i vi sami kažete, mnogo izazova. Da li ima mnogo više izazova danas u jednoj modernoj porodici nego što to bilo ranije, ili svako vreme ima neko svoje breme? Pa ja bih rekla da svako vreme ima svoje izazove, iako često danas čujemo da nikada teže nije bilo, da okolnosti u kojima živimo su, pa nekad kažu grubo, i nehumane, ali ja zaista ne volim tako teške termine i smatram i negde osjećam da zaista svako vreme nosi svoje i dobre i loše stvari. Kada se tako postavimo, onda nam je mnogo lakše i da dođemo do rešenja i da živimo u životu u kome jesmo. I vrlo često se roditelji, odrasli, fokusiraju na negativne stvari, zaboravajući da zapravo energiju treba da fokusiraju na rešenja i na konkretno, ajde da vidimo šta je dobro i što možemo da uradimo sada u ovom trenutku. I opet kažem, na tom događanju u sve divne, proverene, stručne i profesionalne ljude, čućemo veoma korisne informacije, saveta, iskustva, tako da je taj dan zdrave porodice sa željom da roditeljima negde damo i snagu i podršku, i da ne želimo da čujemo da roditelji izgovaraju da nema rešenja. Rešenje uvek ima. Rešenje postoji, samo ko želi da čuje i da usvoji to. I tako je. Negde sam razmišljala kada sam dolazila do vas, zapravo čisto pitaju za koga je namenjen. Namenjen je za roditelji, za sve odrasle ljude koji će tek postati roditelji, namenjeno i za zdravu porodicu koja nema decu. Pričat ćemo kasnije koje su to celine i kako smo zamislili, ali zapravo je namenjeno za one ljude koji su spremni da čuju. Da li je veće interesovanje, evo, iz vašeg nekog dosadašnjeg iskustva, koja je više spremana da radi, ko prepoznaje problem, jesu to mame ili tate, odnosno žene ili muškarci? To je sjajno pitanje, i mi smo to negde i
kroz razna naša dešanja, kao što ste rekli, četvrti put održavamo jedan veliki događaj, uvek se bavimo nekim kvalitetnim i potrebnim temama. Ovoga puta je stvarno tema zdrava porodica koja je značajna za sve i definitivno su mame te, odnosno žene. Reći ću žena. Zašto? Zato što su žene uvek otvorenije. Naravno, nijednog trenutka ne želim da zanemerim mušku ulogu. Jako su važni, neophodni. Ono čemu mi težimo da bude taj sklad u odnosu, sklad u roditeljstvu, da iako postoje ta neka možda i nasleđena tradicija uverenja ili nekada je to tako bilo zbog promjena koje su nastale u savremenom dobu, veoma je važno da porodica bude povezana, da se poslovi delegiraju, da zaista postoji jedan zdrav odnos. Nije lako, ali je moguće. Pričat ćemo uskoro o samom predavanju i šta će to svi zainteresovani imati prilike tog dana i da vide i da čuju. Pre toga samo, dakle, evo nekako, ako napravimo sublimaciju svega ovoga, o čemu već pričamo u prethodnim minutima, šta je Maja zdrava porodica? Dobro pitanje. I to, zdrava porodica je kada je pre svega porodica povezana, kada je porodica u ljubavi, u dobroj komunikaciji, ali dodaću još kada porodica zajedno napreduje. To možemo da nazovemo zdravom porodicom. I zdrava porodica je ona koja bez obzira u kom dobu života savremenog sveta ili bilo kog perioda neguje uvek iste i životne vrednosti koje nikada neće biti promenjene. A to je, znači, zna se šta, dobrota, čestitost, ljubav, uzemna pomoć, poštovanje. Znači, to su neke životne vrednosti koje također vrlo često zaboravljamo da su suština svega i jurimo za edukacijama, za nekim materijalnim stvarima koje jesu bitne, ali isključivo ako ih prate i ove suštinske, važne životne vrednosti na koje ne smemo da zaboravimo. I što kažete, ako zaboravimo, ako nam nešto navedenog manjka ili ne postoji uopšte, poenta je da je moguće da se radi na svemu, da je moguće doći do boljitka samo ukoliko smo mi spremni. I ako smo na prvo mesto svesni, a potom spremni da učinimo promenu. Tako je. Želja restart projekta koje smo osnovali, moje prijateljica Ljiljana Bunjac i ja, da zapravo pokrenemo, inspirišemo, motivišemo, a možda pre svega podržimo ljude koji žele da rade na sebi iz oblasti zdravlja i ličnog razvoja sa proverenim stručnim profesionalcima iz datih oblasti. Kažem, ovo je tema koja nam je došla onako kao veoma važna na red i upravo ta otvorenost je i meni kao majci petoro dece u životu donela neverovatnu blagodet. Otvorenost ka novim informacijama, otvorenost ka edukacijama, otvorenost ka novim ljudima. Zaista sam protekli decenije, iako sam dugo u preduzetništvu, ali sam uvek želela da čujem više informacija, da saznam šta još mogu da uradim i kao što sam malo pre rekla, negde je ključ da sebi damo za cilj da uvek ima rešenja. Nije lako, kažem, i vrlo često me roditelji pitaju pa kako to izgleda organizacija u mnogobrojnoj porodici. Onda kada shvatite da ne zavisite od okolnosti drugih ljudi i kada dan počnete sa zahvalnošću i završite sa zahvalnošću, rezultat koji možete da imate je samo rado življenje i jednu kvalitetnu i zdravu porodicu. Ali negdje se zaista vidi da ste vi to usvojili upravo na ličnom primjeru, a mnogo lepo što u svemu tome i obavezama koje sigurno nosi i porodica sa velikim brojem članova, jeste to što ste rešili da negdje to i preslikate i da taj model date mogućnosti da drugi ljudi čuju jedan pozitivan, lep primjer i kako je zaista sve moguće. Jeste i negdje zaista je bila moja negde i lična želja da to podelim i zato što je danas sve više prisutno kod mladih ljudi, razumem, zaista razumem, ali baš zato što je tako da se blokiraju i da roditeljstvo shvataju kroz poruke kojim se šalju
kroz neke razne životne okolnosti da je roditeljstvo žrtvovanje. Poruku koju mi želimo da pošaljemo Ljilja i ja tog dana kroz naše goste predavače da porodice i roditeljstvo nije žrtvovanje, to je davanje, to je darivanje, to je nadogradnje u životu. Isključivo i samo zavisi od nas kako ćemo gledati na to. Pogotovo je za mame jako veliki izazov i negde, čini mi se, pa upotrebit ću baš takve reči, globalni problem, zato što uloge u kojima se nalazimo kao ćerke, sestre, supruge, majke, prijateljice, poslovne žene, u našim glavima, u glavama izaziva veliku gužu. Tako je bilo i kod mene. Znači, potpuno sam bila u istom procesu, u istoj borbi sama sa sobom i sobstvenim identitetima. I zahvaljujući upravo i ovakvim sličnim dešavanjima, raznim edukacijama. Bila sam spremna da čujem druge ljude koji imaju dobra iskustva, koji imaju znanje i omogućila sebi da zapravo spoznam da sve te uloge nisu jedna protiv druge, nego zapravo su u jednom celovitom krugu i tu su da pomognu jedna drugoj. Tog trenutka kada sam ja to shvatila, meni je bukvalno pao kamen sa srca, što kaže, počela sam da dišem punim plućima i posložila neke stvari u životu i negde sam i drugačiji pristup imala prema svojoj deci. Do tada bih smatrala da ako sam uspela kod jednog deteta po jednom principu, to mora da uspe kod drugog. Naprotiv. A sve su to ljudi za sebe i pretpostavljam individue tako samim je, tim sa drugačijim tako pristupima. I tu je uloga roditelja i danas jako popularan termin coaching, zapravo je najbolji primjer roditeljstva. Coaching znači usmeravanje. Uloga roditelja, odnosno roditeljstva, podrazumeva usmeravanje, da ne živimo njihove živote. Naša je uloga da prepoznamo njihove potencijale, kvalitete, da ih osposobimo, da samostalno mogu da funkcionišu u životu i da ispred njihovog imena nije toliko važno da će stajati doktor u nauka, mnogo je važnije da stoji da su čestiti ljudi. Tako je. Da li smo danas negde malo više i sebični, što vi kažete? Uglavnom je neka prva asocijacija na porodicu i na decu, velika doza odricanja. Nijednog momenta, govorim za mlade ljude, nijednog momenta ne razmišljajući koliko je jačina te povratne informacije i ljubavi i svega onoga što će biti tek kasnije u životu samim tim. Jeste, baš to. Baš to i baš tako. I ja ću samo opet kroz svoj lični primjer, je to negde uvek i najviše dopre do ljudi. Mnogo puta se opet susrećem sa čuđenjem ljudi, pa kako petoro deca, pa meni bude malo i neprijatno, pa me tako kao hvale. I onda ja kažem, pa dobro, ja ne vidim da sam nešto posebno uradila, pa pogledajte samo koju deceniju unazad naše bake su imale po desetoro dece ili više od petoro, u mnogo težim uslovima nisu imale čak ni mogućnost da odlučuju i za mene su one hrabre žene. A onda mi je jedan prijatelj rekao, da, ali ti si imala pravo na izbor. I tu je negde možda suština. Ja sam odlučila i ta moja mogućnost prava na izbor da izaberem više odgovornosti, više neprospavanih noći, više briga, više davanja, ali za uzret sam dobila mnogo više svega dobrog i lepog, ljubavi, davanje sa njihove strane, uživanja u njihovom rastu, kada vidite da iz jednog malog bebećeg perioda raste jedan veliki čovek, jer recimo najstariji sin ima mi već je, što kažu svoj čovek i formiran 25 godina i to onda stvarno budete ponosni i zaboravite na sve to što ponekad roditeljstvo nosi, kako ljudi često doživljavaju odricanje, što ja ne volim da upotrebljavam taj izraz. I kada kažem samo mi posložimo u svojoj glavi i kada prihvatimo da možemo da živimo normalno i kvalitetno život i da imamo i socijalan život i da budemo roditelji i da budemo uspešni poslovni i žene i ljudi uopšte i muškarci, ali jako, jako važno da ne zaboravimo da ta porodica bude povezana i da se uzemno poštuje i podržava. I vraćamo se sada na projekat, na znači teme. Upravo, evo, nekako smo sada napravili lep uvod da pomenem i nisam rekla najavi, dakle 18. maja će biti održan Dan zdrave porodice, kod vas se mogu informisati svi zainteresovani kada je reč i o temama predavačima, ali pre toga, evo, da čujemo sada i od vas.
Kojim temama ćete se baviti? Da, da ponovimo, jer je značajno. Znači, dan je subota, datum 18. maj 2019. U terminu od 12 do 19 časova zamišljene su 4 celine. Znači, mi smo zamislili da bi ljudima bilo negde interesantnije da to podelimo na neke 4 značajne teme. To je zdravo detinjstvo, gde smo smatrali da bi bilo lepo da se obradi period od rođenja zaključno sa predškolskim periodom. I ideja Restart projekta Ljiljina i moja, da svaku temu kreiramo i da predstavimo na nivou uma, tela i emocije, pa takve stručnjake smo i pozvali. Imamo izuzetnog fizijatra Ljiljanu Katunac, koji će pričati o značaju na nivou tela, kako sa bebama pa sve do rasta i razvoja, zaključno sa predškolskim periodom. Zatim imamo defektologa, logopeta Marinu Ranđelović, zatim tu je Danijela Pantelić, izuzetan komunikolog, kako komunikacija od rođenja do, u tom radnom detinjstvu je, koliko je značajna na duže staze, maltene određuje kvalitet života deteta kasnije, na koga uopšte, na taj moment roditelji uopšte nisu svesni jer nemaju informacije. Imamo u optici još neke potencijalne stručnjake, to ćemo sve objaviti na našem sajtu i sve informacije vezano za predavače, za termin, za rezervisanje mesta mogu pronaći na našem sajtu restartproject.rs i sve dodatno ima i kontakt telefon, e-mailovi, znači sve što je vezano za taj dan. Druga celina je zdravi školarci, nešto gde smo dobili jako puno zahteva roditelja, obuhvata period školske dece od trenutka kada pođu u školu pa sve do nekih starijeg uzrasta. Tu svi imamo neki problemi koji se javljaju na tom putu. Tinejdžerskog, ajde da kažem, ali uopšte imamo tu sjajnog profesora Petra Ogrizovića, po struci je profesor matematike, ali i koordinator međunarodnog programa IB u okviru obrazovnog sistema Ruđer Bošković, koji su nam prijatelji i velika podrška. Zatim tu će takođe Ljiljana Katunac, fizioterapeut, pričati na nivou tela, kako roditelji vrlo često u tom uzrastu ne prepoznaju skoliozu, kifozu, da li je za decu u tom periodu korisno da koriste teretanu i da baš se bave popularnim sportovima u periodu kada se najviše razvijaju. Takođe su informacije koje roditelji vrlo često ne znaju. I onda imamo sjajnu Natašu Đorić, ona je pedagog, pričat će vezano za vršničko nasilje na nivou emocija, kako deca da se zaštite, zapravo kako ne da sprečimo, nego kada dođe, kako da postave granice, kako sa nekim svojim socijalnim veštinama da sačuvaju sebe, da izbegnu konfliktne situacije. Tako da tu će biti još jedna divna žena, psiholog Ljubica, koja će pričati takođe na nivou školskog uzrasta. Zaista jedna široka tema gde su izuzetni stručnjaci. Pre svega imaju veliko iskustvo, to nam je bilo važno. I nisam napomenula, profesor Petar će pričati, danas se malo o tome priča. Zapravo, škole su u posljednjih godina pokrenule tu akciju funkcionalnog znanja. Šta to znači? To znači da ono znanje koje stičemo u školi, naročito po nacionalnom programu, najčešće nije primenljivo. I sada, kako deci pomoći, mi kao roditelji, da to funkcionalno znanje bude primenljivo u današnjem svijetu, kako da im omogućimo neke korisne savete na osnovu opet iskustva kroz neke druge međunarodne edukativne programe. Tako da zaista jako puno korisnih i informacija i saveta. No, ono što nam je takođe cilj bilo kog dešavanja, da ljudi kada izađu sa našeg dešavanja, pre svega izađu sa dobrim osjećajem i sa željom da ponovo dođu, to nam je negde primarno, ali i da izađu sa makar jednom korisnom informacijom, a bit će ih mnogo više, ja u to verujem. Treća celina je zdravo roditeljstvo. Tu nam je divna Mila Todorović ispred Centra za bebe. Oni su napravili udruženje koje ima jednu veoma humanitarnu, da kažem, notu. Imaju 5 stručnjaka ispred njihovog centra, će doći i psiholog Ana. I oni će pričati i njihova tema ili da kažem suština postojanja da brinu
ne samo mladim ljudima, ali najčešće su to mladi ljudi koji prolaze, žene pogotovo, devojke, kroz krizne trudnoće, neželjene trudnoće, neprihvaćene od strane okoline. Onda kada dolazi do prekida namerno ili nenamerno, traume kroz koje žena prolaze. Tako da rade zaista jedan veliki, veoma human program. I inače ideja Restart Projekta da bilo koju konferenciju ima za cilj jedan humanitarni događaj. Događaj Dana zdrave porodice na nivou humane akcije biće upravo akcija za njihov centar za bebe, jer oni sve usluge rade besplatno, tako da su oni udruženje i velika nam je čast i zadovoljstvo što njima sarađujemo i što možemo na ovaj način, želimo i da ih promovišemo, a želimo naravno i da im pomognemo, jer zaista je izuzetno ideja i projekat njihov sa kojim su odlučili da se bave i da se posvete. U tom delu imamo Maju Mandić-Bošković, nutricionistu, pričat će na nivou zdravlja tela, koliko je važno da brinemo o zdravlju, o prirodnoj suplementaciji, da bi nam bio organizam zdrav, odnosno za majke, da bi se spremio za roditeljstvo. I četvrta celina koja je veoma značajna, jer danas su porodice i one koje nemaju decu, znači zdravo partnerstvo ili zdravo partnerstvo kao priprema za roditeljstvo. Gost predavač je Milica Lava Nikolić, koja će imati interakciju i radionicu sa gostima, odnosno publikom, ispred Energy House-a NLP program, tako da, kažem, vrlo... Pokrili ste sve. Tako je. Baš smo se trudili i sa velikim zadovoljstvom i ličnim iskustvom kreiramo ceo događaj. Na osnovu svega što ste sada naveli i nabrali, čini mi se da zaista ne postoji osoba koja nije preko potrebno da čuje savjet, makar na jednu od navedenih tema. Tako je. Pošto je zaista ovako veoma, veoma kompleksno, što se tiče, dakle, da ponovim još jednom, zdravo detinjstvo, zdravi školarci, zdrava priprema za roditeljstvo i zdravo partnerstvo. Tako. To su te četiri oblasti koje ćemo 18. maja imati prilike, odnosno gde ćemo moći da čujemo savete. Da li, evo, pomenuli ste da Lava će imati interaktivno predavanje, da li ostalim predavanjima mogu svi učesnici da postave pitanje, da konsultuju, navedu neki svoj primjer, možda čuju savet ili možda u tom smislu dobiju neku vrstu pomoći i ideje na konkretno svojim nekim problemima? Jeste. Mi smo zamislili da to, s obzirom da više ima gostiju predavača, da ćemo tu Lilija i ja imati neka i naša lična iskustva. Posebno je ljudima interesantno da čuju iskustva majke u mnogobrojnoj porodici, ali je zamišljeno da bude kao panel, da kažem, obraćanje gde će oni sedeti i odgovarati na važna pitanja koje ćemo im postaviti, a na kraju svakog panela smo planirali da uključimo publiku, da oni pitaju, da ako i ne, prosto vremenski ne možemo da odgovorimo na sva pitanja, u tom trenutku svakako ćemo razmeniti kontakte, neće biti uskraćeni ni za jednu informaciju, ni za jedan odgovor, ali je zamisao, znači pored konkretnih i, da kažem, vođenih pitanja i cele teme koja je važna, na kraju je ostavljen deo gde će publika imati mogućnost da pita, da se informiše, da eto, čuje još nešto dodatno što možda nismo pokrili, a njih zanima. Da li iz nekog vašeg dosadašnjeg iskustva bude neprijatno publici da postavi svoje lično pitanje? Je li ima toga da, na primjer, ih sve to veoma interesuje, pronalaze za sebe, ali prosto, evo, kažete, naravno da postoji opcija da sa vama razmene kontakt i da se vide u, nasamo i da popričaju i gde verujem da im to možda je lakše da se otvore, ali da li je ovako neprijatno pred grupom, da li, ili vremenom se malo više otvore, opuste, učestvuju aktivnije? Da. Ako su događanja koje se ponavljaju, pa ljudi se malo više poznaju, onda se opuste. Aha. Ali ja vidim i na drugim predavanjima gde ja idem kao gost, najčešće I to je nešto što isto treba da promovišemo, da se ljudi oslobode, da steknu samopouzdanje. Najbolje ono ko ništa, bolje da ćutim, ništa da ne pitam, neću da se ističem. A tu si došao da naučiš, da vidiš ili šta možeš. Ili se jednostavno, da kažem, ne samo stide, ne bivaju, pa da li, ne znam, ja to mogu u javnosti da iznesem. Tako da, baš iz tog razloga, imajući u vidu i to, mi imamo mogućnost da oni nam se obrate i nakon predavanja, odnosno u pauzi, da stupaju
stupe u kontakt sa predavačima i da ostave svoje kontakte, znači da možemo kasnije da zakažemo neke individualne ili razgovore ili terapije ili kako god, zavisi od potrebe. Zato nam je u stvari to ideja da sve ljude kojima je potrebno dodatne informacije, mi imamo mogućnost da ih povežemo sa ljudima koji mogu da im pomognu, ali pre svega da ih podržimo, jer Ester projekt tu ima glavni neku ideju da bude podržavajuća zajednica, jer to danas ljudima fali. Tako je. Što se tiče ovoga, kako ste rekli, kome je namenjeno, dakle, da ponovim još jedno, namenjeno svima. Svima koji su spremni da rade na sebi. Bilo da su roditelji, bilo da planiraju da postanu roditelji, bilo da su u vezi, pretpostavljam, kad je reč i o zdravom partnerstvu, to ne znači danas, pogotovo ne znači nužno i brak, dakle može da bude i veza, ili jednostavno jedno zdravo funkcionisanje na svim nivoima. Jeste, namenjena je za svakog. Ono što mi naglašavamo, jer su nas pitali da li je za decu, da li mi se u ovom trenutku ne obraćamo deci, jer problem sa decom je u lošoj komunikaciji sa roditeljima, znači prvo treba raditi sa roditeljima, roditelji treba da promene nešto kod sebe da bi došli do rezultata sa decom. Svakako treba raditi sa decom, ali prvi korak je komunikacija i rad sa roditeljima, a mi svakako promovišeći ceo događaj i imamo za ideju da predstavimo stručnjake koji, tu, kao što sam rekla, će biti i pedagozi, i psiholozi, i fizijatar, profesori, oni svi zapravo rade sa decom i imaju mogućnost dalje saradnje sa njima ili da ih prosto uputimo to što im je potrebno, gde bi mogli, kako bi mogli, pa opet kažem iz iskustva, nešto što je korisno, što može u tom trenutku da im donese, ako ništa drugo, olakšanje. Jer često me roditelji pitaju, čujem informaciju od njih sami, ja sam nemoćan. Ja ne znam šta da radim sa... To se najčešće odnosi na tinejdžerski period. Pretpostavljam i vama lično da kažu kako vi sa pet, ja sa jednim, pa ne mogu na kraj. Da, je li ima toga? Da, često. Često. I onda ja odgovaram da je samo razlika između prvog i drugog. I da nije toliko velika razlika između dvoje i petero. Naravno, to zvuči sad ovako čudno. Lakše je što ih je više. To je ona stara narodna. Oni se organizuju, pomažu. Recimo, ja čujem drugarice koje imaju samo jedno dete i to od toliko vremena ulažu da im organizuju aktivnosti. Meni je to potpuno nepoznanica. Oni se sami i čuvaju i organizuju i kreativno sarađuju. I to je sad jedan već onako, da kažem, tim koji super funkcioniše. Čak kad se desi da neko od njih iz bilo kog razloga, naročito ovi mlađi, treba da ostanu sami, oni se ne osjećaju udobno u tome. Ali dobro, naravno, sve ima Pronašla svoje... Pronašla sam ovo jednu rečenicu baš kod vas na sajtu. Povezanost članova porodice na nivou uma, tela i emocija. Da. Yes. I veoma mi se svidela upravo ova formulacija. Jeste. Pa to je, kao što sam s početka rekla, negde možda i definicija zdrave porodice. Da je jako važno i da pričamo o tim životno važnim stvarima i da kažemo edukacijama. Emocije je nešto što se podrazume, ali vrlo često zaboravimo da ih razmenimo. Jako je važno. Ja to pričam iz ličnog primjera. Nije ni kod nas sve savršeno. Naravno da ja budem, da nemam strpljenja, da planem na svoju decu. Ali ako planem i ako se izderem i ako uradim nešto što u startu znam da nisam baš najbolje uradila, da kažem ok, uradila sam to zato da razumeju roditelje. Kažem, to nije lako, ali odustanje nikada nije opcija. Iz kog razloga smo nešto uradili, da pokažemo... I meni se dešava da u brzini života prosto shvatim da prođe dan, dva, da ih ono malte ne nisam pričala, pa ljubila su sad ovi veći, pa im je to sad. Nije toliko važno. Ili stvari... ovaj tinejdžerski period, što kažete. Tako, i ono, a u stvari im je mnogo važno. I tu se stvara samopoznanje. Da je sve što jesu i kakvi su najbolji takvi. I da im isto ulijemo vrednost da ne smeju da odustaju, da nije dobro da odustaju, da ako nešto ne funkcioniše, postoji uvek drugi način koji možete da nađete, da rešenje, da komunikacija bude bolja, da rezultat koji god radite. Tako da je negde možda ključno da našim primjerom najbolje deca uče, jer oni nas kopiraju
znači, neverovatno šta god uradili, ako držimo ono čuvena priča, da telefon u ruci, onda kažeš detetu da čite knjigu, naravno da nećemo dobiti rezultat i ono što radimo mi je poruka koju želimo da prenesemo njima šta i kako treba sutra oni da u životu ili da se snalaze, da rade, funkcionišu i to jeste naša uloga. Treba napomenuti i negde savremeno doba nosi sa sobom i tu jednu informaciju koliko god mi znamo da je najzdravija porodica kada su oba roditelja u zajednici, ali se sve češće dešava i to je život. Da je samo samohrana majka, da su razvedeni roditelji, ali čak i u takvim situacijama je jako važno napraviti zdravu komunikaciju kada roditelji ne žive u istoj zajednici, ali oni su roditelji, to je nešto što nikada se neće promijeniti, kako otac da se uključi aktivnije, kvalitetnije, znači sve, za sve to postoje načini, postoje iskustva dobra i samo je stvar koliko smo mi spremni, znači isključivo i samo je do nas, da shvatimo šta je krajnji cilj, šta je najvažniji cilj, a uvek bi trebalo da nam budu najvažnija deca, kroz, opet kažem, stvaranje i rad da i omogućimo i sebi prostora i da napredujemo i kao zajednički rezultat imamo zdravu porodicu. Još jedno pitanje kada je reč o stilu života žena danas. Negde se često desi i nailazimo ovako razgovarajući sa ljudima, sa mamama i ostalo, na onu jednu rečenicu kaže, kada pominjamo uključenost oca, sad je kasno. Sad je kasno, ja sam kriva, ja ga nisam uključila, ja sam ga štedela, ja sam govorila nemoj neka ja ću i sad nema nazad. Je li ima nazad ili nema nazad? Ma naravno da ima. Nikada nije kasno i uvek je pravo vreme za dobra rešenja i uvek je pravo vreme da se porodica poveže, čak i ako smo iz bilo kog razloga. Najčešće se stvari dešavaju iz najbolje namere, zato što mislimo da tada štitimo ili dete ili sebe ili imamo neko uverenje koje je nasleđeno, neka ja mogu sve, neka ja ću samo, ovako mi je bolje. Ali ta nepovezanost u bilo kakvom odnosu, da li je, kažem, brak koji još uvek postoji, da li je zajednica gde su fizički razvojeni roditelji ili gde je stvarno iz bilo kog nekog drugog razloga majka ostala sama. Znači, i za to postoje podrške, edukacije, da majci ne treba život da stane, da ona i tekako treba da se ostvari u ostalim ulogama, jer vrlo često žene svu krivicu prebace na sebe i blokiraju, ne neko drugi, sami, verujući da je to najbolje rešenje i najbolje za njihovu decu. I kažem, upravo ta otvorenost ka ljudima, edukacijama, informacijama može dovesti do izuzetno dobrih promjena na svim nivoima porodice. Kako su ove divne savete koje čujemo, kako danas od vas ovde u emisiji, ali tako i koje ćemo čuti na samom predavanju Dan zdrave porodice, da zaista ovo usvojimo, da ne bude ušlo mi na jedno, izašlo na drugo, ovo je fantastično, ali da li ću ovo uspjeti da primenim ili da zaboravimo kroz neko vreme, krenemo da primenjamo, a potom se negde to sve zagubi. Dakle, da nam zaista to bude neki onako utaban put u tom smislu, makar verbalno, za dalje. Pa ono što ću odgovoriti je negde i prvi odgovor koji sam dala na samom početku. Ako nam je najvažnija vrednost u životu, zdravlje i porodica, ja mislim da je to dovoljan motiv da istrajemo. Jednostavno jeste, ali lako nije, zato što zahteva posvećenost i istrajnost. I kao sve u životu, ako se tome posvetite iskreno, na duže staze to će dati rezultate. I kažem, nije lako jer zahteva da nekad izađemo, ne nekad, vrlo često da izađemo iz zone komfora, znači da mi se sad kao roditelju možda ne radi to jer mi lično nešto drugo radila ili sam previše umorna jer je tempo života takav jeste i mi ga ne možemo promeniti. Ne možemo promeniti tog savremenog doba, ne možemo promeniti
vreme, političke okolnosti, neke situacije. To nije do nas, ali ono što je do nas i tekako možemo, ali zahteva pre svega želju, ali želje je neminovno ako nam je najveća vrednost zdravlja i porodica, e onda sledeći korak je da se tome posvetimo. Svakako ćemo nailaziti i na poteškoće, i na prepreke, i na mogućnost možda ne mogu ja ovo, nije ovo lako za meni, ili ne znam kako ću sa ovim, ali opet se vraćamo na podršku, podrška u porodici, zato je važno da budemo povezani, podrška ljudi kao što smo mi između ostalog, ali drago mi je da sve više danas ima i kompanija i raznih udruženja, evo kao što sam napomenula, i ja se iskreno nadam da će ljudi sve više shvatiti kolika je to danas potreba, jer osnov zdrave porodice je osnov svakog čoveka i osnov kvalitetnog društva. Ne možemo krenuti napred i život nema nikakvu vrednost ako ste vi uspešni u poslu, u materijalnom, a da iza sebe nemate uspešnu i zdravu porodicu. Čak šta više, čovek koji ima zdravu porodicu i povezanu porodicu materijalno nije ostvaren u potpunosti, on je mnogo uspešniji od onoga koje se ostvaraju to u ozbiljnim ciljevima na materijalnom nivou, a iza sebe nema uopšte porodicu ili mu je ta porodica sve samo nezdrava. I zato vama hvala na ovakvoj jednoj inicijativi, na tome da organizujete Dan zdrave porodice koji je preko potreban u vremenu u kojem živimo. I ja, kao što smo više puta pomenuli tokom emisije, evo iskoristit ću ja priliku još jednom da navedem. Dakle, svi oni koji se prepoznaju, a verujem da su svi koji nas gledaju, yes, bilo imali decu, nemali decu, bili u braku, ne bili u braku, ukoliko žele da rade na tome, da rade na sebi, da rade na jednoj zajednici, na jednoj zdravoj priči, i ono što je najvažnije za njihove živote, da dođu 18. maja i da čuju, dakle, zdravo detinjstvo, školarci, zdrava priprema za roditeljstvo i zdravo partnerstvo. Hvala što ste danas bili moje gošće. Hvala vama puno i dobrodošli. Hvala vam još jednom, a hvala vam poštovani gledalci. Gledali ste emisiju Bolje sprečiti na Zdravlje televiziji. Ostanite uz naš program. Doviđenja. Prijatelj emisije Deprinol Forte.